Seminar se zove Ko to tamo priča i bavi se zagovaranjem za biblioteke. Dakle, govorit ćemo o tome kako bibliotekari mogu da zagovaraju, odnosno da lobiraju za biblioteke i na koji način mogu da postignu da biblioteka postane vidljivija u široj zajednici i da zapravo publika, to jest korisnici, prepoznaju, a i druge interesne grupe prepoznaju biblioteku kao jedno od najvažnijih mesta u svakoj zajednici. Do sada je održano oko 10 seminara u Srbiji u toku 2017. i u toku 2018. godine. Otprilike oko 150 bibliotekara je prošlo kroz ovaj seminar i ono što smo mi čuli kao neku povratnu informaciju jeste da su se posle tog seminara nekako bibliotekari malo više aktivirali i počeli da se udružuju i da sarađuju. Prepoznali su da međusobno imaju slične probleme i shvatili da udruživanjem recimo mogu da ih rešavaju.